Jocu, koje ti najneprijatnije iskustvo iz armije? Pazi ovo, brate. Znači, ja u ovom osnovnom centru, brate, tu je bila, ne znam, ono, tek sam jedno, tri nedelje bio u vojsci, brate. I ulazi, brate, ulazi poručnik, brate, u spavonu, brate, i sad ti, ono, komanduješ, ono, prekini sa radom, neko kaže koga vidi i onda morate svi da stojite mirno, razumeš, dok on ne kaže nešto, nastavi s radom, tako to. I, brate, ja, ono, oblačio pidžamu, brate, razumeš, tada. I on ulazi, brate, i kaže, ovaj prekini s radom, ja nisam zakupčao pidžamu, brate, i tako stao ovako i spadne, i ure s pidžamu, ostanem gaćama, blen, tako, brate. Ovaj lik me gleda, brate, razumeš, ono... Kao i Mr. Bean moment. Ali bukvalo Mr. Bean moment, brate. Ovaj lik me gleda, druže, ja, ono, razumeš, retardiran, brate, razumeš. Što znači, nije meni bilo toliko sramota, razumeš, to, ono... Da sam u glupa situacija. Upao sam, pa da, upao sve te, znaš, tu, momke iz sobe, boli me uvo, razumeš. Ovo jedan krenuo da se smeje, brate. Poručnik prsan, ja kao, šta se smeješ, kao, to je mogla tebi izdesi, kao, dečko, jesi ti bolestan u glavu, kao, ja ću ti srediti da ideš kod psihologa sutra, kao, zato što se, a buraz, ja se isto smenim, kao, to što našto naš, ono, imamo, ne, neki nas imali masku, razumeš, pa se ne vidi, brate, meni isto bilo mnogo više smešano nego što je bilo neprijatno, samo, bilo mi malo neprijatno, ja bih ga našao, ono, brate, ulazi lik, ja buraz u čegama, razumeš, ono, i još ja odmah, brate, do vrata krevet, brate, razumeš, to mi tu do vrata, brate. Ovo iz hodnika isto mogu da vidim, da su blemu čega, vrete, spuštenim pidžamima, vrete, bilo je vrlo neprijatno, vrete. To sam čitao u vezi, vrete, sa ovim full metal jacketom, kao da tamo u Americima, kao propod možda je to neko opšte prihvaća vojna tehnika, vrete, da se trudu ti, što drill sergeanti, vrete, da budu što duhoviti, da se ti ne bi smeo na dobre fore, ono. Moguće, skroz, vrete. Da bi ono kao, znaš, šta? Pošto pazi, ja sam, ono, od najduhovitih ljudi koji sam u životu upoznao su bili tako te starešine, brate, koji uzmu da te tovare, razumeš? Da. I uzmu, znaš, ono, jedan lik nešto zasere i uzmu da ga tovare, brate. I onda ko se smeje. Da, i onda, ne smeš se smeješ, i onda uzmu tebe, kao šta se smeješ, kao... kao nije lijepo smeti se tuđe nesreće i onda ti najebeš isto, razumeš? Da. A maske sva sreće pomažu, razumeš, ono, tu se ne vidi toliko, ali... neki, to se zove nekim ljudima, se vidi po očima da se smeju, brate, i ne mogu da sakriju osmeće. Da, ti da, se smeju, to bude taj rad, razumeš, meni sva sreća nije to, razumeš. Ostao, ja bih, brate. Iste oči, brate, moram, bukvalno kao ovaj kako se pravit pa, znaš, ono... da, pa zukom. Choke yourself. Bukvalno, znači... Jebe ga, brate, šta ako na frontu, brate, bacu šiter, dobro, da, brate, razumeš, krenete smete. Provale za deste, gađaju s laserima, kako to reći, da ne znam, ja nisam... Moguće, brate, razumeš, moguće skroz deste, ne znam. Šta je, sam mislim, da je zbog generalne mentalne discipline. Pa to, da budeš ono, najviše zbog discipline, da te ništa, razumeš, ne tangira i da ti budeš skroz, razumeš, ono, uvek u fullu. Sad zamišljam, ono, kao učite, kao da sam uplačiš, kao moraš da znači da sam smešan, kao jako smišnih situacija, brate. Da, znaš, ono, imaju... Znaš, sigurno neće koristiti smeh kao oružje, da ti ne, možeš da se smeješ, ali znaš, ono, brate. No. Ovo, 100% zbog discipline i tih fora, kao da ti ništa, razumeš, ono. Tipa, kad uvežbaš za zakletvu, brate, tako prolazi jedan desetar, brate, onako stojiš onako u tom ešalonu, to je onako kao kocka, stojite u nekim redovima, nije ni bitno, i držiš pušku, brate, razumeš, sad tu radiš nešto vamo tamo, ono neke tamo egzercije sa puška, ne znam, nije ni bitno. I ovaj, počasni pozdrav i to, i tako, ono, komanduje ti počasni pozdrav, ti držiš pušku ovako, on prolazi ispred svakog i tako dođe ako gleda to facu. A taj lik je, brate, neverovatno, znači on se dere, brate, jako je strog, razumeš, urla i sve to, ali u isto vreme, možda najsmešniji lik kog sam ikad, znači naš, ono, brate, tako neke stvari, znaš, ono, kad neko kaže nešto što ne bi trebalo da bude smešano, ali je urnebesno, bure, znaš, ono. Tako jedan, brate, Klasić, moj Lukić, brate, on drži pušku, razumeš, i ono, tera te držiš po 10 minuta pušku, isto, znaš, onda bi se uvežbao, znaš, ono, šta ti ja znam. I ovaj bukao, Lukiću, šta si se užilio? Ovaj posle priča kao, a burez, razumeš? On se dere na mene kao, Lukiću, šta si se užilo, a meni čmar, burez, ko klike, razumeš, Kenja mi se, vrate, ne mogu i dođem sebi, razumeš, Gary. Znaš ti je burez, znači, u vojci je najbolja zebancija, vrate. Kontrolno, znači, zebancija je
ono, bukvalno najbolja, brate, znači, nigde, brate, nisam toliko urlao, brate, pogotovo kad ti ono ceo dan teško nešto radiš, brate. Da, da, onda ti bude slađe svako, da, bukvalno, to, bukvalno, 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 bukv